krenuli smo u Zmajovinu. Međutim, posuli su toliko soli da znači nema šanse. Oni su počeli dižu šapice i kraj. Tako da idemo sad kući, nažalost. Kala je pronašla trag u snijegu. Konačno je pao prvi snijeg u Novom Sadu. Ove, jako je hladno na polju i duva neki vetar, što je u stvari najproblematičnije od svega. E, čekirajte ovo. Pekara za pse. Možete da vidite? Dog bakery. So cute! Ove, idemo sad kući. Znači, ne vredi. Jer nisi mali, ja baš sam mislila da se prošetam dugo sa njim, ali ne vredi. Imam ja kući patikice za njih. Ove, pa probat ću da im stavim, nemam pojma. Možda ovaj... Možda uspem nešto da uradim, vidjet ću. Evo, upravo sam izašla napolje, znači totalno je uzaludno bilo da im nameštam ove patikice, pošto jedne koje mogu da se nameste. Ova druga jedna vrsta patikica što imamo su jako dobre i kvalitetne, ali treba mi još neko mi pomogne da držim, pošto imaju cijepe, zar je šta ja znam. A naravno Ivan spava, kao i sa vama, kao i svi, samo ja idem u 6 ujutru, nedeljom. Ove, tako da sam sad baš sam se iznervirala i žao mi što ne mogu da ih vodim, mada išli smo dosta dugo ovdje gde, ove, gde mi živimo u ovim ulicama, nema te soli, ti od sve, kako me žicire s tom, pa ne mogu da varam, znači, užasno. Uglavnom, ove, ja sam sad odlučila da idem da se prošetam ja sama, pa ću malo da snimim grad, kako izgleda i šta se dešava. Ove, ovaj vetar me odovo, majko, kako duva. Trip! Uglavnom, jako sam se obrudila jutro što sve da ode posti i baš mi je bilo happy. Jezda je neki sitar, ono, ajde. Evo, kao što vidite, znači nema boga oca na polju. Sve je prazno. Znači, bukvalno nema nikog. Ove, i vidim da ja neću dugo, znači vetar je nenormalno, nenormalno jak. I onako skroz seče. Zavisi kako u kojim ulicama. Ove, a iskreno da vam kažem, znači stvarno mi je lakše mi je... Lakše mi je da ih vozim, vozim. Teže mi je da snimam kad vodim njih dvoje. Zato što Kala vuče kao majmun, a ni flaper nije ništa bolji. Onda oni mene toliko vuku i ja bukvalno mogu da padnem, da ispustim kameru i tako da, tako da. To je mnogo lakše bez njih. Ali ovi, u svakom slučaju žao mi što nisam mogla još da ih, da ih provozam. Ove, pošto ja njih kad vodim, ja uvijek... Oni uvijek moraju da budu meni uz nogu. Znači ja nikad nisam tip koji njih pušta da idu ispred mene i šta ja znam. Ove, znači mi uvijek idemo u tom nekom modu migracije i oni moraju da budu uz moju nogu. I povodac mora da bude opušten, znači mora da bude onako, kako kažem, oni idu uz moju nogu, ali povodac je onako labavlja. Kako me razumite? Ove, znači oni moraju da... To je prosto tako i oni tako idu i šta ja znam. Onda recimo kad dođemo do neke trave ili tu površine gdje oni sad da ih pustim da idu kako oni hoće da trče i to, onda ovi, pre toga moraju da sednu. Znači, dođemo do, recimo sad ovdje ima neka travica, što mi već i to tu prolazimo, dođemo dotle i onda kažem sedi i onda oni sednu i onda ja kažem čekam par trenutaka i kao ajde i onda oni krenu. I onda su slobodni. E onda me vuku, majko, i su onda ja ono bukvalno letim. Bukvalno letim gore dole, nemam uopšte, ne osjećam gdje je zemlja, gdje je nebo. Jako su jaki. Kala sama za sebe. To je živac od Kira. Pogotovo ove, kad je sa njim, to je katastrofa. Evo, ovdje na ovu travu, to oni vole da idu. Ove, aj neću ja to da idem sad. Vidim neka ograda tamo. Ovi, tako da u suštini lakše mi je sad ovako da idem sama, jao dođe me vetar, majko. Znaš ono kad seče, seče u tebe, bukvalno seče, ali ja volim zimu.
volim ovaj mir, volim ovaj kad sam... kad nema gužve, kakav psiho. Šta da vam kažem, evo ovako izgleda trg. Sad ćete da vidite. Evo katedrala. Katedrala u snegu. Ovo što nije katedrala, inače, pa da je ovo crkva. Ali svi u Novom Sadu govorimo katedrala. Evo kad se treba s nekim da se nađeš i da se vidiš, uvijek kažeš kao, aha, dobro, ispred katedrala i onda to bude ovdje. Mislim, ko mi gleda iz Novog Sada reći, aj, shut the fuck up, što pričaš tu, već znamo na pamet, ali ko ne gleda, ove, mnogi od vas su mi rekli, ja, vi najde snimim malo Novi Sad. Evo sad, snimam, nadam se mi neće crći sad popro, pošto nema ni onu kuticu, ni ništa. Ko sam stavila, kod idem, bezička, možete da me čujete, u, odavde baš piči. Ajde, ići ću do ćoška još samo. Idemo do ćoška. A, Woman's Secret. Volim njihove stvarčice. Inače, čizmice, one su im sranja. Čeleć koje sam kupila, tu jako kratko traje. Volim se raspravo. Bolje su ove kineske. One čizmice sam poču što sam pokazala. Evo ga Benetton. By the way, znači, ne znam da li ste gledali. Mislim, ja i Ivan ne gledamo, ne pratimo isto, tako to smo se našli ovdje na neko mjesto. Znači, kad je ovaj propao je plafon u ovoj radnji. Znači, ludnica. Ovaj, skroz je propao plafon, tu bila frka i milici, ne znam što. Mi prolazimo, što je tako kjerba. Malo se skupio što se dešava, ono gledam. Hladno kao, propao plafon. Osjećam. A ne mogu, ove su mi jedine ove rukavice koje mogu da mogu i kameru da čačkam. Inače nema šanse. Nema nikog. Znači nema nikog. Uživancija. Pa se već je, koliko je sada? Sad već je 8 sati dok sam ja kući bila tamo i isprobala te čizme. Skuvala sam se i iznervirala sam se 100 puta. Al dobro. Ama te jedne čizme su ok, te što mogu samo da im stavim. Ove crne, oni su velike flaperu. To smo uzeli za medenu, medan ima nuketinu ko žirafa. Tripujem se sa kadrovi. Da vam kažem nešto i sad sam zaboravila. Brain fart, što bi se kazalo. Ovi. Juče sam tako razmišljala baš dosta ovi, o svojim kanalima. Pravila sam neke planove. I ovi. Jujuju, znači nema nikog. Pogledajte ovo prazne ulice. Nadam se da možete da me vidite. Ove, i pravila sam tako neke planove, razmišljam šta će da vam snimam sve. Tako jako se radujem. Ove, svemu, imam tako nekih ideja i nekih stvari i nekih planova ozbiljnih. I da čekam da to sve čujete, da vidite, da budete deo toga. Radujem se jako ove godine. Stvarno ono, baš je ovaj, mislim da je ova godina
onako naj do sada, definitivno. Mada mi je prošla bila fantastična, ali ono kao, uzbuđena sam jako. Ove, ništa, sad stvarno idem i ove, javljam vam se kad budem nešto doručkala. Ćao! Sad ipak neću ići u kući, tako da to u hodu odlučim. Ove, znači, idem, odlučila sam da dođem do moje mamice, zato što ove, da iznenadim da popijemo čaj, ali nadam se da je ona kući i da se neću sad ispaliti. Vidjet ćemo. Prste ne osjećam. Čekaj, a kad imaš dugačke nokte, onda još... Hajde, vidimo sad. Jer tu? Ili možda nije tu? Mama! Javi se! Možda spava. To je isto opcija. Mama, ja sam! Tu je. O, brate, ove klize. Oh. Sad ćemo pijemo čaj. Debljaj se, majmune, glupavi. Šta se deraš? Ja došla. Pa mame. Sam te žlognula sad. Ti su životinja. Ja, duga priča. Čemo popimo čaj jedan. Ajde. Znači, prste ne osjećam. Jednostavno ih ne osjećam. Dobro je, Radoš, se nemoj histerisati, Bože. Možda misli da neko ide tamo. Ne ide niko. Ko je to jeo čipsa? Vidite maminu jelkicu. Šta ti hoćeš, mali blesane, što se deraš? To se toko deraš, bre. Ne, bibi. Ja, french kiss sam dobila sad. French kiss? Miko, moj mali matorec, mali. Hajde, ja. Vidite kako je lijepa jelkica od moje mame. Vidi kako se mazi, vidi ga, molim te. Pa šta, došao mi u ruku, pa se onako njuškicom kao, znaš. Voliš što nisam dovela ove čudovišta, jel da? Voliš se što ih nisam, sad si kralj. Sva pažnja je na malom Bibiju. Ovo je inače Biblo za one koji nemaju pojma, ovo je lecin pas, razmažen 200%. Ali ipak je on kralj svih gmina. Pazite, on je na prestolu ovde, protiv svetlu, kao svetac. Sveti Biblos. Sveti Biblos, da. Jao, Bože moj. Ja, ovaj ukras, ovaj ovde. To još kad sam ja bila mala. Mala cut. Jao, imaš ovaj sa beli. Ja, ovaj je inače ukras bio, to je... Ovo, ja mislim da se ovde rodila moja ljubav prema šljokicama. Ovaj ukras kad sam bila mala, znači ovo ja bukvalno sam bila vrtić tipa, kad je Leti ovaj ukras kupila. Tako je poseban. Yeah. Jako je. Znaš, on nešto ima belo gore. Taj je najstariji. Ja, Biblo se sve si srušio. Čekaj, srušio si celu Letinu konstrukciju. Ona njemu tako napravi madraca, 1000 i nekih jastuka, kao mali ono otoman. Vidi se bulevar. I, jer ti snijeg na terasi? Da, šta je? Bome. Evo, mi sedimo sad i pijemo čajić. I baš nas briga. Moja mamica, Bibi i ja. Da. On ima ovaj pink šal, ako mu uzmeš pink šal. Ali pazi, u šolju od Deda Mraza. Ja, Bože, mali Deda Mrazić, molim vas, obratite pažnju. Mali Deda Mrazovi. Evo i caca isto ima. Ćao. Uživamo i gledamo napolje. Pogled je predivan. Ne znam koliko ćete sada vidjeti, ali jako je lijepo. I pada snegić. Čujem samo da ne poklopim zvučnje. Pada snegić i onako baš je bulevar, a mirno. Znači to je... Da.
specijalna prilika. Okej, evo, upravo sam se vratila, u stvari nisam se upravo vratila, ali prije kratkog vremena sam se vratila, znači vetar me izduvao totalno. Bilo mi super kod Leci, pili smo čaj, uživale. I sad ću da ćupam i da vam pokažem znači šta ću da jedem. Molim vas da obrazite pažnju na ovaj dizajn specijalan, jer je to jedna poznata gmina priredila. Ivan mi je napravio ovaj aranžman, teško da ću svu ovu salamu uspeti da pojedem, ali ovo je ovako čisto vizualno. To je za ukras. To je za ukras, da. Znači imamo domaći hleb koji je juče pravljen i domaća, znači ruska salata, veganska, i ovo je veganski parizer. I ovo, nisam ga odavno jela, tako da ću baš da uživam. E sad, samo jednu stvar da vam kažem. Kad sam se vratila kući, pojela sam dve naranđe, ali sam bila jako nervozna i bila sam ono ultra besna, zato što sam skontala da sve ono što sam snimala, da mi se sve nešto sjebalo i da ništa nije uspelo. A to je najgore nešto što može ti se desi. Ali na kraju stvari je sve bilo okej, tako da eto, čisto nisam zabeležila. Znači pojela sam prvo dve naranđe, pa onda ovo. Ne znam zašto, zato što snimala sam GoPro i onda je on stalno pokazivao da je u nekom čudnom modu. I to sam rekla i dok sam snimala, ali nisam znala šta je. I ja dođem, stavim ga u komp i ono kao fotografije, JPG, JPG. I ja rekao, šta je, sad šta se dešava, kako fotografije, i dok sam ja to prebacila, nisam odmah skontala, on je u stvari pravio u isto vrijeme, ja sam mislila kao da je prebacio na foto neki mod. Međutim, on je fotografije pravio dok je snimao, tako da su svi videi sačuvani, hvala Bogu, znači ono, proplakah. Tako da sad ću ovo da jedem i da uživam, malo me, ne boli me glava, ali onako sam malo ono, produvao me ovaj vetar totalno. I napolju mislim da je još žešće, napolju minus 5, malo pre sam gledala, i još je žešće ova lučaga, tako da eto, ljubim vas i vidimo se kasnije. Samo da prijavim da je ipak nije bilo previše salame, sve sam pojela. A? Ne bi komentarisao. Ladno si počistila se, Bog. Sve. Mila moja. Mogla bi malo još hleba. Hleb? Da. Ajde. Sam u dekompresija modu. Jako sam se bila smrzla i sad sam se uvila u ćebe i tako uživam. I gledam YouTube, gledam Nancy i sad sam baš gledala njen video gde je prvi put otišla u školu. Tako je dirljivo, ja, totalno je cute. Baš dirljivo, svaka ti čas Nancy, stvarno baš si hrabra i totalno sam oduševljena s tobom. Pozdrav, lepatice! Evo me, opet vam se javljam. Još uvijek sam u krevetu. Da, vrlo je opuštena frizura i outfit of the day. Nosim laptop danas, to mi je outfit of the day. Danas mi je tako neki slow-mo day i uživam i gledam kroz prozor sneg koji, znači, sve više i više i više se zahuktava i ve i jako je lijepo ovako s ove tople tačke to posmatrati. Sad ću ponovno da ćupam pa vam se javljam. Inače, trenutno gledam, danas sam odlučila da totalno mirujem, znači danas nije moj dan za neku akciju. Tako da sam non stop za laptopom i ono, pomerim se metar jedan možda u toku dana do sljedeće fotelje i tako. Jutro sam se dosta izavanturisala. Uglavnom gledam CSI Cyber i baš smo se smijeli malo pre, Ivan i ja, jo bože, znači toliko su smiješni s tim njihovim efektima kad oni kao, nemam pojma ni kako to da nazovem, ne znam kako se to zove, ali te kao njihove grafike, kao nešto frrrr, pa pomeraju, pa kao okreću, pa ne znam šta, kao mislim to ono realno. I smiješno svakome ko se iole bavi takvim stvarima. Uglavnom, ja volim te kišme, je to totalno fan. Inače, ja uopšte ne gledam taj CSI, to je meni jako morbidno i strašno i gadno, previše gore, ali ovaj CSI Cyber nema uopšte toga u sebi, znači totalni je naivizam i čoperizam na kvadrat, iako baš je moja pesma. Tako da to sad gledam, pošto su sve one moje serije koje pratim su stale i više ništa nema, znači do tipa krajem januara tek. Tako da, uglavnom, dođemo mi do glavnog, ono što te vam kažem. Sad jedem, to jest pijem smoothie,
Ovo je moj omiljeni smuti koji obožavam najviše na svetu. Ovo je zeleni smuti. Napravila sam, ima jedno litra i po sigurno. Ovdje mi je blender pored, pa ja to dolivam u čašu. Ove, znači ovako, ide jedna cijela salata, ide voda, znači cijela glavica zelene salate ide u ovo. Ide voda, stavila sam 3 naranđe, to je onako, baš onako full on. I ide malo fruktoza, znači malo samo onako za šećerim, čisto da mi bude prijatno. I, ove, i onda to tako malo pjuckam i jako je onako refreshing i baš mi je prija i ove, eto, to je ono što sad pjuckam. I ove, nastavit ću dalje da se odmaram i vidimo se kasnije. Ljubim vas, ćao! Moja večera, znači, da, namazala sam noktiće, promijela sam boju danas, koju je primetio, bravo, like, share. Znači, jedem ono Vitaliju što sam pričala da jako volim sa malinom i sa borovnicom, ili šta je već, nemam pojma, ove, čokoladno Alpro mlijeko i onda sam u to sve stavila cijelo ovo pakovanje Aronije. Brusnice i borovnice iz Frikoma i znači ovo razbija. Zato što ovo čokoladno mlijeko je totalno slatko i onako totalno je yin i ta, ove, taj musli i onda kad dodaš ovu, znači ju, znači eksplozija. Obožavam to da jedem i, ove, i to je moja večerica i kontam da će mi ostati i za ujutru pošto nema šansa ovo sve sada pojedem. Ove, i to je to, ljubim vas i vidimo se sutra.